Tako ja se nalazim u Skupštini grada gde se dodeljuje nagrada top 50 najboljih online stvari od strane PC presa. Moja sagovornica večeras je dobitnica jednog priznanja za najbolji YouTube kanala, to je Baka Jela, vlasnica YouTube kanala Bakina kuhinja. Dobroveče, hvala vam što govorite za našu televiziju. Dobroveče, hvala vam lepo. Koliko vam znači ova nagrada? Jao, pa zaista, zaista mnogo i baš sam se bila iznenadila što sam to dobila. Od toliko hiljade i hiljade kanala je to baš da su odabrali Bakinu kuhinju. To je za mene veliko priznanje i veliko zadovoljstvo. Zaista. Kako ste se vi uopšte odlučili da napravite ovu vrstu YouTube kanala? Kako sam se odlučila? Pa ja sam blogerka već preko 10 godina. Nije to sad nešto od početka. Znači imala sam sajtove, kakve blogove, pisala sam tekstove za recepte i onda sam odlučila jednostavno da krenem. Krenula sam sa nekom slabom kamericom, jedno drugo, ali tu je trebalo i tehničke stvari. Tu su mi pomogli moji admini, a i googlanje na Google. Hiljade, hiljade tutoriala sam pročitala da bih naučila ovo sve što znam. Vi se jako dobro znalazi u svim ovim terminima. Bez daljnjega. Sve možete se naučiti, sve možete sklopiti ako imate interesovanja, ako imate ljubavi i ako jednostavno to želite. Koliko smo tehnološki evoluirali za ovih 10, 15 pa i 20 godina što se tiče ovih svih tehnologija? Da, zaista, zaista mnogo. Pa evo primjera, ja kad sam krenula da radim na kompjuteru, pa ne znam miša da držim. Kao kad ne bi znali da upravljate volanom ili ne bi znali jednostavno da menjate brzine. Znači, zaista smo mnogo otišli visine, a verujem šta će biti tek za 10 i 20 godina. Stvarno je fantazija. Ovo je živjeti u jednom virtualnom svijetu, to je zaista prelepo. Vidim da ste vi oduševljeni zbog ove teme. Da, da, ja to volim zaista i moje generacije u mojim godinama to jednostavno ljudi ne znaju ni poruku poslati, a ja se zaista snalazim na računaru, na svim programima, znam jednostavno svaki program instalirati, uraditi ove moje snimke, sve i poslati na internet, to ništa nije teško, samo dobra volja. Da li postoji, a mi verujemo, imamo neke predrasude, da postoje razlike generacijske, bar što se tiče IT tehnologija, vi da potpuno opovrgavate u tome? Da, ni pod tačkom razno, verujte, zaista, ako vas nešto interesuje, ako imate ljubavi za to, pa to vas ne može ništa sprečiti. Zaista, ja apelujem i mladima koji su preko noći, cijele noći na kompjuteru u tom svetu, da iskoriste jednostavno našu šansu, naš internet nam daje sve, samo ga treba uzeti i primeniti. Za sam kraj, najbolji vaš recept koji možemo da vidimo na vašem YouTube kanalu i koji je najgledaniji? Moj najgledaniji recept su pogače. Ajde sad ne mogu da odredim kao kad bi vi sad meni rekli koje dete najviše voliš. Znači, svi moji recepti su jednostavno divni. Svaki je pokazan korak po korak. Pa evo, pozivam sve one koji nisu se prijavili na Bakin kanal, neka se prijave, neko šta ništa. Jednostavno, desni klik, desno crveno zvonce, aktivirajte i evo vas sutra ujutru već na Bakinom kanalu i znate šta je Baka objavila. A Baka svako jutro u 8 sati tačno objavljuje svaki recept. Baka Jelo, divni ste, hvala vam puno, hvala vam što ste govorili za Telemaster. Dakle, čuli ste, imate sjajnu ideju, pravac Bakina kuhinja i nađite neku ideju za dobru večeru. Iz Skupštine grada za Telemaster, Ivan Ivanov.